Tokom vrelog dana kada temperatura pređe 40 stepeni, Nišlija je rashlađenje najčešće potražena javnim česmama. Trenutno je u funkciji 21 javna česma. Danas su stigli rezultati o ispravnosti vode Trebinjske česme kod vatrogasnog doma u ulici Vojvode Mišića. Ova česma inače do juče je imala samo tehničku vodu. Pitali smo Nišlije kako se rashlađuju tokom vrelih dana. Kako se rashlađujete na ovim velikim vrućinama? Su možda rešenje ove javne česme? Pa moguće i to, samo mislim da ne pomaže puno na ovakvoj velikoj vrućini. Najbolje je dobra hladovina, negde šuma, planina ili tako nešto, to je već bolje, ili kući čisto klima uređaj i tako to. Spustite roletne, ujutru provetrite dok još je mogućnosti su dozvoljene, posle se zatarabite i tu ste gde ste. Mislim, sve je sređeno, sve ima vode, sve super. Jel znači što na svakom koraku ima ovako česma? Pa naravno, naravno. Treba još više da se stavi. A kako komentarišete što je česta pojava da na ovim javnim česmama gotovo svakog dana vidimo da je neko polomio slavinu, da su to je naša kultura. To smo mi. Nemam drugi komentar. To je to. Iz javno-komunalnog preduzeća Naisus apeluju na sve građane da racionalno troše vodu, jer iako je ima dovoljno, ona je ipak ograničenog kapaciteta.